prostorijama Kulturno-umetničkog društva Abrašević u Šapcu proteklog vikenda otvorena je 13. samostalna izložba akademskog slikara Željka Dragićevića. Dve decenije od upisa na fakultet bile su povod Mačvaninu da ovaj jubilej simbolično obeleži i otvori izložbu na datum 100. godišnjice proboja Solunskog fronta i proslave pola veka od prve čivijade. Na 30 dela mačvanskog umetnika oslikana su Zlatna polja Velike ravnice, Povratak predaka u otadžbinu, portreti junaka koji su pisali važne stranice naše istorije i prijatelja. Ja sam prošlu izložbu naših prijatelja Željka Dragićevića otvorio na istom ovom mestu i ko je bio prisutnik seća se, a ko nije, ja ću i podsjetiti šta sam rekao na prošloj izložbi. Rekao sam da se ja u slikarstvu ne razumem. Pa vi verovatno sad postavljate pitanje zašto ja govorim na otvaranju izložbe, ali se razumem u ljubav, prijateljstvo, u čojstvo, razumem se u poverenje, razumem se u neke odnose koji se ne vide na platnima. Stojte, galije carske, sputajte krme moćne, klizite tihim hodom, opelo gordo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom obom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata i na modre alge tresetnica pada, leži groblje hrabri. Sto godina od proboja Solunskog fronta, 50 godina čivijade, 20 godina od upisa na fakultet Veselo Žece iz te divne škole umetničkih zanata i čudesna putešestvija sa četkicom od 94. do ovakvih momenata, do teško je sve to sabrati u par rečenica, ali je veličanstveno izdržati, preživeti, sanjati i samo Bogu hvala na tim danima. Ta izložba u Šapcu mi je zaista dala nova krila za nove priče i zaista je neopisivo. I hvala vam što ste odvojili od svog divnog vremena da večeras pričamo, je li tako? Iz vašeg velikog umetničkog opusa, koliko je bilo teško uopšte izabrati dela koja će biti izložena? Pa zaista, iza mene je 8018 dela. U svih tih 8018 dela ide po tri priče. To je jedan bio onako sažeti miks, jedna mala, skromna retrospektiva, jer su prostor je tolike, je li tako? Ali ako Bog da, vidjet ćemo se u nekim novim, većim i širim, je li tako? Širomačve su vaši murali, malo ko da nije upoznan sa tim. Ovog leta bilo je takođe radno, imali nekih novih planova, nekih novih radova? Definitivno ima. To što se desilo na Mišaru, tih 300 kvadrata, što se desilo na Ceru,
što se desilo dole u Crnoj Bari, znači to je jedan neverovatan trougao, je li tako? Ali sledeće godine Srbija slavi 8 vekova nezavisnosti Srpske pravoslavne crkve i ja mislim da je moj zadatak da istrajem, izdržim i da dam, šta da dam? 96. prvi put kad sam ušao u Narodni muzej, to moram da kažem. 96. Željko Dragićević, klinja iz sela, vodi ga neka ekskurzija iz srednje umetničke škole u Narodni muzej i prvi put ulazim u Narodni muzej. I penjem se na prvi sprat, ulazim u hol, zamislite, veličanstvena priča. I stajem, Paja Jovanović, čito, znam sve koliko vremena je trebalo legendarnom Paji Jovanoviću i koliko čuda je on naslikao i istrajao u tih 40 kvadrata i dobio zlatnu medalju na svetskoj izložbi u Parizu 1900. godine. Srpski slikar, bečki đak na svetskoj izložbi u Parizu. Željko Dragićević je samo ovako postavljao sebi pitanje da li će ikad nešto moći slično da uradi. Žao mi je što danas nismo stigli da se slikamo u osnovnoj školi, ali sam ja imao tu sreću 20 godina kasnije. Tako da sledeće godine Željko Dragićević će da napravi, ako Bog da sreće i zdravlja, vazda kvadrata i vazda priča. Jer je 8 vekova nezavisnosti Srpske pravoslavne crkve.